ja moram još jednom da ponovim, pošto se to stalno navodi, pa ću onda i ja da ponavljam taj argument stalno, mi se ovim zakonima u potpunosti odričemo bilo kakvog političkog uticaja na pravosuđe. Niti ćemo, ako se svi dogovorimo i dođemo do dvotrećinske većine, imat ćemo uticaj na izbor predstavnika u ova tela, kako je to već predviđeno, i ništa više od toga. Sudije više nećemo birati ovde, jedina smo stranka koja je to uradila. I ja se pitam zašto ne radi neke stvari. Zašto nema odgovornosti za to što je lažima naneta šteta državnoj namenskoj industriji od 13 miliona dolara, pa je to dobila bugarska namenska industrija. Ne znam zašto se ne istražuje gde su Đilasovi računi na Mauricijusu. Ne znam zašto se ne istražuju Đilasovi računi i radovi sa, kako se zove, United Medium, kupovina, preprodaje sekundi i sve ostalo. Ne znam zašto se to sve ne istražuje. Zašto se to sve ne radi. I ja se pitam. Ali mi je samo zasmetala jedna stvar, pošto vidim da tu i se jedno pitamo. Kaže da bi odbio unapred napad koji zna da će da dođe i pitanje koje će logično se postavi, a šta je bilo u vreme kada ste vi predstavljali stranku koja je, čitao sam juče, da ne ponavljam, kako postavljala sudio, kaže, ja sam tada bio protiv toga. A kako, moliću lepo? Sakrio se pod jorgan i viko, ja sam protiv, ja sam protiv, ja sam protiv. Kako ste bili protiv toga? Gde ste bili protiv toga? Podneli ste ostavku u Skupštini? Niste. Demonstrativno ste napustili salu? Niste. Šta ste uradili da pokažete da ste bili protiv toga? Intimno ste bili, u sebi ste bili protiv toga. E, to je druga stvar. Tu demonstraciju toga da ste bili protiv reforme pravosuđa nismo mogli da vidimo, jer ste vi posle te reforme bili šef poslaničke grupe te stranke u ovoj Skupštini. Toliko ste se jako suprotstavili i toliko ste bili protiv toga da ste još napredovali i postali šef poslaničke grupe te stranke u ovoj Skupštini, da branite upravo ono što ste radili u tom periodu. Hvala.